kakva je ovo rodbina u mene, viđa ovaj mi rođo piše, rođo imal kakvog posla. Jebo ti sve svoje, donesi mi 10.000 maraka, pa što dobiti odmah posao. Oni svi misle da je meni ko direktor lako ovdje. Viđa i ovaj buraz zove. Halo. Halo, brate. Pa što zdereš toliko? Da, pa danas sam završio pravni fakultet u Hamburgu. Završio si fakultet? A hvala dragom Bogu, neka, brate. Pravni fakultet. Pa gdje sam, brate, vidi, pomjer tu skelu sa pravnog fakulteta dol na građevinski fakultet. Šta da pomjerim skelu na građevinski fakultet? Ti znaš kakve su švabe, da su oni precizni. Da traže dlaku jajetu. Dobro, brate, hajde, hajde. Gospodine direktore, stigao vam je e-mail. Pa neka uđe čovjek. Šta fali, nek uđe. Pa odite gore, kliknite. Pa ne radi ovaj miš. Jo, jesi ove plavuše glupe. Pa ti nemaš pojma da je 4 razreda moje osnovne škole za tebe fakultet nauka. Šta sam ja Bogu skrivio da mi volko prasim uđe i da kaže: gospodine direktore, stigao vam je e-mail. Džubre jedno debelo. Šta je fini žena kod mene sve brundovi radi.